L'epoca si è vita qui. Vesela fešta nikako ne prolazi bez poznatih veseljaka, pa nam se tako i na ovoj veselici dobrog duha pridružio i poznati hrvatski glumac i pisac gospodin Vid Balog. U Vrbovcu smo, kaj su jeli naši stari, neki, joj, nemojte, nojte, to se ne sme, hvala. Mi smo u Vrbovcu u veseloj ekipi, kaj su jeli naši stari, Borme i neki kaj su pili. I vidi se, a čujte, jeli su kaj su meli, i pili su kaj su šteli. Ima ove dane par manifestacija i vi, dragi gledatelji, na koje niste, mislim da je Ludbreška sveta nedelja, Bartolovo je, slavi se, tu je naravno i Varaždinski špancir fest, a evo i u Vrbovcu kaj su jeli naši stari. U Novigradu, uglavnom pred kraj ljeta, dosta je intenzivno u sjeverozapadnoj Hrvatskoj, pa obiđite to malo. Znaju ljudi reći, joj, ništa ne događa. Je, ako ste doma, onda je to dosta teško. Treba malo ziti vun, protegnuti nogice, ne pripremiti se za dugu jesen i dugu zimu, jel, pa onda još malo ovoga sunca, neka te i oblačno, jel, početkom 9. pod kraj 8. ali onda još malo sunca vloviti, splati se, obiti štande i vidjeti kak se ljudi oko vas veseliju. Na Renesansnom festivalu u Koprivnici isto tako, Bogu hvala, tam je jako začudno i zavideti neka kaj se događalo pred 500 let. Tam su vitezovi, tam su dame, tam su bormeši, biskupi i fratri, ali cijela jedna galerija likova 16. stoljeća, dakle pred 500 let, koji su se kretali u kostimima, u šišakima, jeli, u oklopima. Pa i to je nekaj vrednoga za pogledati. Sad je bolje, jel? Franko, uzmi nekako začin. Ko te ne može? Sve sam bilo. Ko te ne može? Da se vidi, da se vidi da je kotini. Možeš prema vama da se stio prije. Reći meni jednu sliku. Ja ne bi više pravo. Ne, primi ti, e tamo. Može tamo. Ajde. Tamo, ajde dobro. Može. Kaš, Timo. Evo, malo pomište. Evo, što imaš, još dobro kosno, još rijetko dobro. Rijetko dobro, baš.
Prosto. Da im mortadella per se stiglo un altro. Da? Dobro. Ili pada kiša u Zagrebu? Ne, a ništa. Ništa, evo tu je sad normalno, ali nešto škrapa, pošli, sad smo sucobrane opet otvorili. Da? U Zagrebu je prestalo. Dok. Doću stari, ne znam, vidit ćemo kako će biti, kako će biti stanje. Otprilike, ne znam, u 8:30. Da. Kaj je bilo? Dobro, šta ima ste jeli? Znači fino na najveće, a? Dobro. Ajde, pa te ja zvrstnem poslije, može tu režem mortadelu. Može, ajde, bok. Stavi kapu da se vidi pik. Evo ti rukice da vidiš kako je.
Branko, treba još nečeg? Ovo ćemo staviti octa unutra još. Šta je ovo, bučno ulje, šta je? Je, bučno ulje. Oc. Možete savi uzimati. Još jedno. Aha, pa kruva za nju. A, evo sekunda. Dobro. Tradicija nisu samo događajne manifestacije, već i sami posjetioci koji ni kiša ni nevrijeme već više godina ne sprječavaju dolasku na ovo veselo druženje. Mi smo tu skoro svake godine i nema tog, te sile da nas spreči da ne dođemo. Danas je bila kiša, ali bili smo tu već. Da, ja sam inače Vrbovčanka i ja sam svake godine ovdje. A moje sumještanke sudjeluju, imaju štand i ja sam prije kad sam imala vremena, ali sad sam spriječena s poslom pa ne mogu. Važna je dobra volja, važno je družit se, važno je muvat se malo i fino papati. Ako ne znate kaj su jeli naši stari i humanitarnog ste duha, ovo je odličan način da saznate, pomognete i pritom se dobro zabavite. Dobri duhovi dnevnog centra Stančić svojim doprinosom omogućili su nekom djetetu osmijeh. Ovim putem mi im ne želimo ništa manje od dječjeg smijeha i veselja, pa ćemo i prilog završiti upravo tako, veselo. L'amour